Da podsjetimo koliko beše ono para za ovu godinu ste dobili. 240 miliona plus 80 dodatnih, znači oko 320 miliona. I to ovako zvuči jako ozbiljno i jesu to ozbiljna novčana sredstva i iz tih sredstava sad ja ne mogu da budem sa siguran da li ćemo raditi most na drugom ringu. Eto, ugovor postoji sa državom. To je taj problem koji sam malo prepomenuo. Pa jeste. Napravite vi projekat, planirate, kažete narodu, narod okrene pogled ka vama, gleda u vas, čeka da se završi, a ne zna suštinski problem. Slično i sa bazenom stićemo i do njega. Ajmo da sad krenemo. Dakle, šta je planirano? Počeli ste od gazele. Što se tiče gazele, to je planirano i to će sigurno biti. Javna nabavka je sprovedena, bilo je zahtev za zaštitu prava ponuđača, to će otići u Beograd, za mesec dana očekujemo odgovor. Kakav će biti odgovor komisije, vidjet ćemo. Jedna firma se žalila na uslove konkursa i tako dalje, delom s pravom, delom ne, ali komisija će reći svoje, mi nismo smeli da donesemo samo i odluku i da kažemo idemo tu, znači sačekat ćemo mesec i po dana. Tender je gore u njihovim rukama, jel' tako? Sada je to gore kod njih, tako oni će ili vratiti u pregovarački postupak ili novu javnu nabavku. To znači da ćemo izgubiti mesec, dva dana, ali ćemo s druge strane dobiti jeftini most. Da. Ponude su otvorene, ljudi sada znaju svoje cene, sljedeći put će morati da idu sa još nižim cenama, tako da ćemo dobiti još jeftiniji most. Koja je najpovoljnija beše cena? Najpovoljniji su bili iz Štrabaka, to je PZP Zaječar, mislim da je nekih 29 miliona sa PDV-om, naša procena je bila 35, sljedeći put će svi ići na 28-27, ali evo da ne prejudicira, moramo da sačekamo komisiju, takav je zakon, ja van zakona niti mogu, niti imam nameru da radim, sačekat ćemo izveštaj komisije i nastavit ćemo dalje proceduru. E, taj galimatijas koji se događa sa tim papirima, tenderima, žalbama i tako dalje, to će da produži rokove. Imajući sve to u vidu, kad vi očekujete da zatvorite saobraćaj, da kažem figurativno, odnosno koliko vremena će se raditi gazela, odnosno kada bi trebalo bude gotovo, ako sve bude prema planiranom, s obzirom na to da nas i ova nevolja pritisla? Pa vidite, rekli ste o toj nekoj mašineriji koja je po meni jako troma, zove se javna nabavka, zove se komisija, pa onda svako ima pravo da uloži žalbu i da se žali na neku ponudu. I to sve produžuje. Ponuda, to produži rok. Na kraju komisija i redovno budu izveštaji da taj ko se žalio neosnovano. Ali on vas usporio, dva ili tri meseca vremena vam je oduzeo. Ja bih donio zakon da taj ko se neosnovano žali, zabrani mu se više da učestvuje na javnim nabavkama. Zašto neko da koči ovu zemlju? A onda direktor Direkcije za zaštitu prava ponuđača, gledao sam ga skoro na televiziji, kaže Srbija je prošle godine na javnim nabavkama uštedala 350 miliona evra. A Srbija nije uštedala 350 miliona evra, Srbija je izgubila 350 miliona evra. Nije ušteda ako vi ne realizujete projekat. I na vreme. Je to gubitak. Da. Znači, vi ste imali materijalna sredstva da sagradite neku ulicu ili da otvorite neku industrijsku zonu iz razloga što se neko tamo žali, a može da se žali ko hoće, pa da se žali u drugom krugu, pa trećem i da vas non stop koči samo zato što je podneo jedan papir i kaže imam primedbu, vi gubite dva ili tri meseca i gubite infrastrukturni projekat, gubite investitora, gubite asfalt i tako dalje. A što se tiče gazele, kažem, očekujemo da do... Imate hrabrosti, kažete procenu, kad bi bila gotova? Pa vidite, negde do sredine juna očekujem, ili kraj juna, da bude odgovor, zato što komisija ima zakonski rok da u roku od 25 dana odgovori, u izuzetnim slučajima 35 dana, ako bude komplikovano i 40 dana, tako da i to nije strašno definisano, ali do kraja juna očekujemo odgovor. Šta će biti odgovor, zavisi. Ako kažu nova nabavka, dobit ćemo izvođača avgusta i radit ćemo most. Koliko u toku treba? Avgusta i septembra, dva meseca. Nije tu puno vremena potrebno da se izvrši rekonstrukcija, ali sačekat ćemo. Ja sam računao da to bude jun, jul, ali ako bude avgust, septembar, kako u principu beše, para, svejedno. Koliko? 35 miliona je planirano, a dobit ćemo most po zadnjoj nabavci, odnosno nabavci koja je bila 29, a verujem da će biti 27. Izvori finansiranja, lokalna samouprava, sve. Sve. Dobro, to je, ajde, stavili smo ga prvo, drugo idemo. Odmah dalje, uzvodno drugi ring. Most na drugom ringu je, eto, ja sa njim zaista... Koji vam je veći problem?
ovako gledano? Pa most na drugom ringu. Da. Zato što je izvor finansiranja 75 miliona lokalna samouprava, 65 miliona država. Kakav će biti stav države nakon ove elementarne nepogode, zaista ne znam. Možda donesu odluku da stanu sa investiranjem svih infrastrukturnih započetih projekata i da sav novac gura u područje koje su zahvaćeno ovom elementarnom nepogodom i u obnovu tih objekata. Ja zaista ne znam, ali evo, s kim god sednem, kaže, izgubit ćemo most. Ja se nadam da neće i verujem da neće iz razloga što su sredstva za izgradnju tog mosta obezbeđena iz Evropske investicione banke i to su namenska sredstva. Dakle, s te strane ja verujem da će most biti odobren za dalju realizaciju, a ono što nas čeka, to je otvaranje ponuda 7. jula. Trebalo je da bude 14. maja, zbog izbora i zbog promene ministarstava, sad taj projekat više nije kod ministarstva regionalnog razvoja i lokalne samouprave, nego kod ministarstva privrede. Sada će vjerojatno morati novi pečat i novi ugovor i tako dalje, ali to je problem ministarstva. Ja zaista očekujem 7. jula otvaranje ponuda. I opet, to je ovo što su produžili bilo. Tako, ako ne bude žalbi do kraja jula, možemo da dobijemo izvođača radova i da krenemo sa poslom, a rok za izgradnju je 180 kalendarskih dana, to znači 6 meseci. Ako brojimo od 1. avgusta nadalje, vidjet ćemo da je to negde do proleća sledeće godine. Ovo je saobraćajnica koja će ići ka mostu. Sa jedne strane ste radili sa ove ovde pazarske, niste. Kako je tu plan što se tog dela sa tiče? Sa Dijabarske strane će biti potpuno povezana saobraćajnica. U procentima koliko ste uradili Dijabarsku stranu? Dijabarska strana je potpuno urađena. Dobro, sa ove strane ovde prema mostu ima jedan deo koji treba... Taj deo će takođe biti u okviru, jer pazite, projekat se zove most sa pristupnim saobraćajnicama. Tako znači, je, zato pitam. 400 metra s jedne i s druge strane mosta će biti saobraćajnica urađena i sa ove Tijabarske biće potpuno zatvorena, a sa Pazarske negde do gradske toplane. Prema Energane, da. Do Energane i onda nam ostaje do ulice Srpskih vladara još nekih 400 metara koje ćemo morati sledeće godine iz naših sredstava. Onu ste kuću rešili konačno? Rešili su imovinski odnosi i tu kod Energane i dole imamo na raskrsnici Srpskih vladara i... A kako rešavate Rodrin tu, ova glavna ulica, tamo kasarna, gde će tu da prođe, gde se probija, gde ćete spojiti sa Kozaračkom? Evo, ja predlažem da možda stavimo fotografiju na vašem portalu, da? Raskrsnice sa kružnim tokom na delu kod kasarne, to je jedan, i drugi je raskrsnica sa kružnim tokom kod ulice Hajduk Veljka i drugi. Ajde, šaljite nam to da imamo. Poslaću vam da vidite, okay. Mislim, projekti su jako interesantni, vidjet ćete da je tu uloženo zaista. To je važno i za narod da vidi. Puno energije i da su raskrsnice izvanredne. Naravno, sve to košta i to ćemo u nekom narednom periodu da realizujemo svakako.